krenuo 17.2. Znam da ste vi tamo bili u inauguracijskoj fazi. Pali na dole. To je povrlo bilo. Sastanak ovaj odlučni. Korak jedan u životu Koračaja je trebalo, ne pozivajući se nikako na sunce koje stoput dnevno psujemo, okrivljujemo, molim. Ova golgotska scena ne tiče savršeno ništa. Istrgao sam se toj rulji i pobjegao na groblje svetog groba. Ali su ipak na neki način simbolični, 22.3. od pola 8 našli na podu. I... Naravno, sve ostale ljudi pošli. Trojki smo se nalazili od nas.